Ćao drugari, ponovo se nalazimo u igri Ark Survival Evolved, u šestoj epizodi serijala Ark za početnike. Do sad smo uspeli nešto malo da odradimo što se tiče ovih drvenih elemenata, da svoj karakter unapredimo do levela 54, da odradimo tu neke one basic stvari, da ukrotimo pticu i onog trajka tamo koji nam služi za sakupljanje bobica, a pticu da idemo do udaljenih lokacija. Prvenstveno nas interesuje sada metal, one stene sa metalom. Zato nam je potreban siguran letač koji će moći i da ponese ono što mi iskopamo iz tih stena. Ovaj pterodon sa levelom 44 i nije nešto bog zna šta, on može da nas odnese do neke lokacije, nema nešto puno stamine, znači moramo da ga odmaramo usput, ne može da ponese i tako puno, znači bio nam je dovoljan za neke osnovne potrepštine, a to je da odemo od tačke A do tačke B, nakupimo malo metala i vratimo se. Znači potreba nam je malo jači level ovog letača. Zašto jači level? Pa da bi nas nosio duže bez odmora, da bi mogao da ponese veću težinu i na kraju krajeva da bi mogli da se potučemo sa nekom životinjom koje donose ono meso boljeg kvaliteta, kao što je ovaj diplodokus ili onaj bront tamo. Meso boljeg kvaliteta, odnosno ono prime meat, će nam poslužiti prilikom tejmovanja mesojeda, ali ćemo biti u mogućnosti i da otkrijemo engram primitivnog frižidera u kome ćemo moći da ga sušimo. Tako sušeno meso se kombinuje sa još nekim stvarima, ali o tom potom. Pre toga ćemo izučiti engram za još jednu vrstu oružja. To je lepo primetio i predložio u jednom od komentara neki iskusniji kolega koji se zove Minecraft The Pro, ja mislim. Radi se o engramu, odnosno radi se o oružju Bola. Evo, izučili smo i to. Sada ćemo da vidimo šta nam je potrebno za izradu ovoga. Imamo skoro sve, potreba nam je stenje, odnosno kamenje. Bola je inače vrsta oružja koja ne ubija životinju, nego je imobiliše. Ne može delovati na sve životinje. Ima na Arkpediji, ostavit ću vam link u opisu, spisak na koje životinje može delovati. Srećom, tu su uvrstili i letače. Zašto ovo kad smo već uspeli jednim hicem da onesvestimo ovog prethodnog? Pa najpre zbog toga što niže levele ovako krhkih životinja možete oboriti jednim hicem u glavu, ali neke ozbiljnije nivoe nećete moći ni sa dva, pa možda ni sa tri hica da oborite. Znači, pogodimo pterodona bolom, bio u vazduhu ili na zemlji, on se zapetlja, bola ga zapetlja i spusti na zemlju na 30 sekundi. Pre no što se oslobodi, imamo sasvim dovoljno vremena da ga onesvestimo. Thank you.
To bi bilo to. Sad će nam već biti potrebno ono prime meat i možda malo više narkotika. Bez obzira što je ograda naša i mi moramo da se čuvamo od nje, vidite kako skida polako zdravlje ovom mom karakteru. Inače, ovo mesto je malo nezahvalno za tejmanje, pošto tu se večito stvori onaj kreten, onaj spinosaur. Ali nadam se da ovog puta neće da se spavnuje neki novi dok mi ne pripitujemo ovog našeg super ptera. I evo, pronašao sam jednog parasaura koji takođe daje prvoklasno meso, engleski prime meat. Naravno, svi vrlo dobro znamo da su dinosauri znali da razliku šta je prva klasa, šta je neko drugoklasno meso. Šalu na stranu, dobro je došao ovde. Sada ću morati da malo vratim zdravlje ovom mom letaču, pošto ga je ovaj baš dobro zakačio. I da nastavimo. To je to, sad još da pokupimo meso i vraćamo se kod našeg super ptera koji je još uvek uspavan. Baš dobro, baš puno prime meata došlo od onog parasaura. Sada ćemo to da prebacimo slovom T. I evo ga. I sada ostaje da polovimo, da srušimo ovu ogradu, da nam ne bi smetala. Vraćamo se u bazu. I da namestimo sedlo novom letaču. I to je to. Planirao sam da u ovoj epizodi dotaknem još neke stvari, međutim tejmanje ovog pterodona mi je oduzelo dosta vremena, tako da ću njegovo leveliranje i dalji progres ostaviti za sljedeću epizodu. Do tada, veliki pozdrav!